Mi, nažalost, na ovaj način nećemo moći niti da sprečimo, ali možemo da identifikujemo učinioce i da delujemo u budućnosti da svako ko se ponaša neprimereno, da taj može biti identifikovan i da snosi odgovornost. Dakle, svi ovi snimci su i u policiji, ona ih obrađuje i kvalifikovaće o čemu se radi, mada ovde treba biti oprezan, ili vidjet ćete na osnovu samog filma i prosudit ćete sami da li postoji namjer ili se radi o mladalačkom ponašanju, što je često slučaj.